Прикривена Анитина тайна радня, Веджедович покушао да заташка тврдње, ако Анджело сазна доживеће помраћење. Он је Неманју спречио да пренесе тврдње Анджелу. Откако је у елиту ушао боксер и бивши дечко Мионе Јовановић, Станислав Крофак, у реалитију је настала потпуна пометња међу свим укућанима. Многи су Крофака почели да повезују са Мајом, али су фанови реалитија почели да спекулишу да је Анита Станојловић бацила око на новог члана Беле кући. С обзиром на то да је Станојловићева у вези са Анджелом њено понашање приметио је Неманја Гачић, који је почео да тврди да је бацила око на Крофака. Он је за време синоћње журке ту информацију хтео да пренесе Анджелу, али га је Марко Ђедовић спречио и тврдио да Неманја све измишља. «Шта ти лупеташ да Анита гледа овог лика?» упитао је Ђедовић. «Ко ти је то рекао?» «Дај не млати бре», рекао је Марко. «Јел си се то договорио са Милицом и Теодором да лажете?» Додао је он. «Не видео сам, нисам дебил», рекао је Неманја. «Јао, Неманја, молим те, то чак није ни реалити, то је смехотрес», рекао му је Ђедовић.